Kada pričamo o interesovanjima dece za nauku, retko kada se osvrćemo na ono što bi trebalo da ih adekvatno vodi tim putevima, a to je pristup prvim koracima u obrazovanju deteta. A upravo time se bavi profesor na Visokoj školi za vaspitača u Vršcu, Aleksandra Mandić. Ja kao radoznala i nestrpljiva osoba koja ne čeka da sistemski se stvari menjaju, prosto sam želela da neke promene unesem u oblast kojom se ja bavim, u struku rad sa decom. Učenje putem otkrivanja koje je meni bilo zanimljivo vezano za učenje i razvoj matematičkih pojmova, prosto je jedan od krupnih stvari koje sam napravila u smislu promena metoda i načina učenja kako se matematika danas uči. Aleksandra je vrlo dobro razumela svestranost koju deca ispoljavaju, pošto je i sama bila takva. Prošavši put od muzike i arhitekture do matematike i pedagogije, dobila je priliku da kroz razvoj obrazovnog softvera sve svoje veštine objedini. Iako možda zvuči čudno, muzika i matematika i umetnost i matematika su jako povezane. Tako da sam ja, radeći na multimedijalnim softverima, zapravo uspela da spojim nekoliko svojih ljubavi. Jedna stvar je umetnost, s druge strane arhitektura, jer vi uvek projektujete jednu drugačiju stvarnost i ambijent, i sa treće strane matematiku. Tako da je taj medij i multimediji su zapravo meni bili mogućnost da ja spojim te tri ljubavi u jednu stvar i da transformaciju sadržaja sada radim kroz taj medij. Naravno, najveću podršku, razumevanje i saradnju u svom radu Aleksandra dobija od supruga Danimira, po struci informatičara, dekana Učiteljskog fakulteta u Beogradu, kao i od sina, 17-godišnjeg Petra. Pored svih uloga koje imam u životu, i uvek želim da istaknem da je meni ta materinska uloga i majčinska najdraža i bila najlakša. Znači, od svih ljudi sa kojima sarađujem i komuniciram, nekako je moja komunikacija sa Petrom i dan danas najjednostavnija, ako ima 17 godina, i nekako sa očima razumem. Zaista se slažemo lepo, oni imaju puno razumevanja za mene, neke možda moje nestašluke ili gluposti koje nekad napravim, ja imam za njih isto razumevanje koliko i oni za mene. Tako da kao grupa sjajno se slažemo i uklopili smo se sjajno. Međutim, odnos Petra i njegove majke prevazišao je okvire porodice. Radeći svojevremeno na udžbenicima za matematiku za osnovnu školu, Aleksandra je mogla da računa na tada svežeg osnovca Petra i kao saradnika, dok on sebe voli da vidi kao uspešno zamorče. Jako mi je pomoglo i pošto svaki list, svaku stranu koju sam dala, prosto sam njemu dala da reši. Tamo gde on pogreši i detektuje grešku, shvatila sam da je problem u meni, u obličavanju zahteva, u postavljanju zahteva, jer on to ne može da shvati. Tako da on meni davao povratne informacije uvek onome što ja radim. Šta god je čula i šta god je pročitala, pokušala je na meni da isproba kako će to izgledati. Kao što je spominjala malo pre, ja sam zaista radio sva njena četiri razreda koja je pisala udžbenike za matematiku i nadam se da sam je dosta pomogao. Tako da ona je, ja mislim, dosta sam uspešno zamorče ispao na kraju. Petrovo detinjstvo, osim matematičkim ozgalicama, ispunjeno je i raznovrsnim sadržajem knjiga. Srećna okolnost jeste da je Petar radoznalo dete, dakle dete kojem smo mi mnogo čitali i koji je mnogo čitao i klasične knjige, odnosno štampane materijale, različite časopise, i ono što jeste korisno, a nađeno je u štampanom obliku. Od brojnih interesovanja, kao najveće, Petar izdvaja fudbal, iako se oprobao i u plivanju, tenisu, gitari, a u planu su pripreme za studije prava koje nekako sve objedinjuju. Prosto sam izazov advokature da se nadgovaram sa nekim, da pokažem da je moj stav ispravniji od tuđeg, takođe da uvažim tuđi stav. Prosto ja to sve gledam kao neku igru, kao fudbal. Jednom ću da pobedim, neka ću da izgubim, trudim se da što više puta pobedim, to je to. Pored ovakvih rezultata, Aleksandra ne žali što je za par godina odložila napredovanje u karijeri da bi podigla dete. I na svom primjeru godinama pokazuje kolegama da nema preteranih razloga za strah, dokle god su ciljevi u obe životne sfere jasni. Žena koja ima ambiciju da se dalje obrazuje i da gradi karijeru mora da bude svesna da je u tom momentu detetu najpotrebnije. Dakle, ja sam bez imalo dileme ili
sumnje da radim pravu stvar opredelila da u tom momentu moj status negde miruje kroz magistraturu, to se desilo tek kasnije, i da ja treba da taj period njegov rani, bar do treće, četvrte godine posvetim njemu. Kroz svoj porodični život Aleksandra je dokazala da se svo uloženo vreme, ljubav, igranje, čitanje, pričanje detetu tokom ranog detinjstva višestruko vraća u periodu sazrevanja. Aleksandra i Danimir danas uživaju gledajući kako Petar odrasta u svestranog i samosvesnog mladića. A novi izazov je Eureka, mesto na kome se Aleksandrino bogato pedagoško i roditeljsko iskustvo pretočilo u savetovalište za roditelje i autorske edukativne programe za decu i mlade.